Jasmine, Molim, selam, ajde, Alek. ajde. Ovdje večeras bio Nikola, lepi Jasmine. glas razuma. Nikola, selam, Alek. E, selam, Nikola, Alek. slušaj, Evo te, kaži selam. nešto, Nikola, Evo, te vidi reci. ovo, prikol se. Ajde, Ti reci, si za reci. mene jedan Srbin. I Reci. odio se bit, znaš. Ja jesam Srbin i ja tebe Tako je. mrzim, od malena te mrzim. Et, Važno, pičko da ti kažem. jedna. Samo ostani, pa nemoj pričati ovdje to preko displeja, znaš. Ovo nije Jel ti moj si vajt. pustio mi bolesnik Ča. jedan mar, nemoj tako biti nekulturan. Ja neću reći za tebe, ja si pičić, ti si pičić kulistić. Šećeru moj mali. Znaš. Vidio sam kako bježiš na, e, na jezeru, što nam uri u posla. Tamo si trebao izaći. Vidio. Ipak se vratili. A Jedan nećeš od vas zaraditi dvojice se 6 dolara, vratili. Pjeru. Slušaj, nećeš zaraditi 6 dolara. Nećeš, preko mene. Glup si, momak, Ja. znaš. Glup Ovo si. nije Pa moj daj mi vajt, ti 6 dolara. ovo nije moj vajt. Da ti karnu tamo da popušiš. Kontaš. Pošto psuješ ti Nek ti ful. ga mama, nek ti ga mama Nek ti ga popuši, pičketina. Nek ti ga sjeka sjeka i mama. mama Bravo, popuši, pičke mala. bravo, bravo, bravo. To Pičkurino dobro jedna mala. si po Jedini Frenčanu. džavolja koji Pa te se nikad nije bravo, bojio. Hvala mi. labavo. Joj, joj, ma šta se ti Nek ti kuneš ga na mama lat, popuši. labavan? Kakav ti bolan, šta Šta? ti se kuneš? Šta se ti kuneš Ja na šta, lat, šta? labavan? Šta, šta? Ja, Vlah, Ti jebu ti si lat, normalno. sestricu. Jebi Ja. li ti majku da ti 4,5 dolara. Ne rade to muslimani, sine. Ne moraš upoznat Nego vjeru. šta radi, ubijaju, jel? Na foru, ko mi ubi brata, pa puf u glavu, jel? Tako misliš mene, dođi, dođi. Normalno, ja sam osvetio svog brata, tebe boli to, a? E, srce moje, ne za Boli, radi, boli me, pa dođi mene, mene ubi. ma ne možeš ti mene nasekirati striput, ja takve budale ba izdrkam ba. Ti si smiješan, vjeruj mi. Zato što si zajmen bio dva put, ti te reći pred ovim mirzom, jel vedno? Šta Znaš ćeš ti kako si put toga? Jasmine, Znaš kad Đonja se pojavi krvoproliće da bude. Nikola, Nikola, Samo da znaš, Jasmine. Nikola, Nikola, e, 1 do 10, 8. Nikola, Do 8 si Nikola, e, došao kod mene. Nikola, Pazi da ne Nikola, pređe 10. Nikola, Nikola, Zalutao si e, ovdje, mak, ti si bolestan. Nikola, Nikola, mogu ti ja Jasko, samo ovdje reći? govoriš. Nikola, A Nikola. gledaj, 1 do 10, do 8 si došao. Pazi E, da ne pređeš ovo 8. Jasmine, Jasmine, Napušu te nosa. Jasmine, Znaš. bomba, bomba. Sam E, polako. bit Samo će ti stvarno nađeš napušen. Sam Jasmine, polako e, napušen. ovaj dečko, bomba, Allaha mi, sad ću Šta? tebi, brat, nešto objasniti. Jel vedne i ti na ovo utiče, ti si pametan. Vidi ovo, na ovom se TikToku, brate, pojavili velike dušmalici. Evo I ja samo ovom bacaju topku kosti, nisam. samo bacaju kosti, Evo samo. Vedine, evo Allah mi je svjedok, ovaj Čovjek dečko je mi divan. kaže da sam Srbin. Pa jesam Srbin, Ne, najde budi ne, Srbin. Nikola, samo da Dolazi ti nešto, Srbin. brat, I kad kaže. se ovo malo zaboravi, malo kad se sretnemo, pa da se Nikola, poigramo. Nikola, e, evo Vedine, evo Vedine, Bomba! a minutu, samo da Pičkica ja nešto jedna, malo si kažem, mi ja htjela da odo. ubiješ zato što je druge vjere u rat, E, da se samo možeš minutu, izvući. ja odo, brat. Pičkurino ona jedna. Spusti loptu, spusti loptu, daj možda se... Nikola, ajde, e, u ima laha, te molim, samo minut. Puste loptu, daj Može, ti sad reci mi. odmah. Evo vidi ovo, ti si, brate moj, bio kod mene u radnji, lijepo smo sjedli. Jesam. Neko te zavadio sa mnom. Jesam. Allah, dragi, nek mu sudi. Ja, brate moj, nemam ništa, Allah mi protiv tebi. Ja sam Elvedno mimo neki Ej, hati ću prečkica. pa da prođem neđe pa rafal po Ne, meni. I ne, isto oko bombine pinte, kunem znaš se, koliko ja to e, vjerujem. vidi ovo, kunem se ja u Boga. Ja sam se Elvedno mimo problemčiće neke, mi smo to riješili. Nikad me čovjek nije spomenuo, nikad ga neću spomenuti. Veliko poštovanje za Elvedna. Veliko poštovanje imam za Jasmina Čatića bombu. Veliko poštovanje imam za tebe. Nikola, ovde su ljudi, brate, puno ljubomorni. Ljubite, brat. Nemoj da se mi Ljubi svađamo. koji drugaš, dečko. Nemoj Vjerujem. samo, a evo, Elvedne, i ti ovo ljubite, brat, potvrdi. Jo, Nemoj ti bomba, jel se, te ajde. tolika želja mene ubi? Jel te tolika želja A mene to ubi? ti Da ti ostvarim, Nikola, da se napunim na jednom mjestu da se nemoj da nalazim, se brate. svađamo, kontraš ga. Da daj Nemoj svoje da se svoje, svoje svađamo interese. međusobno, Zdravim na brate. koncu E, nisam Elvedine, objasnio. Elvedine, aj mi reci Slušaj, ovo. Stani, stani, bomba, sad. Reci mi ovo, samo da znam je li istina. Jer ti ga Adnanu pomiješ, ti ga Karbešević sanjam mu od bomba tebe, gasio cigare od lice. Ti Nemoj. si pa bukala više, to si bolestan prezva, kontakt. Stavite, spustite lopte, ba, poslušajte me. Da stvarno si Nikola, bolestan, može ja li znam se, sam te rekao, može slušao sam tu li priču se to, svoju, Nikola, znam izmijeniti sam te između normalno u tebe live i to. I znači igraš, znači glupo, razumiješ, ispadaš tu pudlica, jarane. Nemoj biti A glup. nije, brate, Nikola je dobar momak, ali ga ljudi, Pa brate, neću truju tako, ga Nikola, ljudi, da rad, Allah. ja sam dolao na Albanije, budi Nikola siguran. je, brate moj, musliman, Allah mi pravi, čovjek je u... I kaže Budi bomba, I nemoj vidi, da te Allah ali ga natjera da ajcaju nas pred Allah. napadne.
Neviđeni u Bosni, neviđeni, aha mi. Slučaj ti, Allah, slučaj ti. Ajde, pa ajde, evo, ajde, evo, ajde, dostan. Šizi, šizi, polako, znam ja te forenzičare, popij terapiju. Ja, a možete li se, brate, izmirit radi Laha, radi Boga? A ma ja ga ne pridam, pa glava na crvom glavu. Ti ste bomba ne izmirio, ne li ti bomba ni ovog, jer Elvedina ne znam za tebe. Nikola, e, možete li se kako, Elvedine, aj u čijebu, da se pomire, brate, izmiri, vi ste svi nadobri. Bomba, ti mene ne poštuješ, djecije, evo ti ja kajem iskreno. Da kuhavaju ljudi, Elvedine, Laha mi zakuhavaju. Koga je Elvedoga, kako to? Pa te spusti ba da pričamo normalno, eto. Normalno. Pa normalno pričam, ne možeš pričati kad je neko nenormalno, normalno. Ne kontam kako. A možemo se dogovoriti koji sam. Ja, bomba, ti mene srbinom četnikom nazivaš, znači ti ponižavaš čitav islam. Znači ti je blaha da se zalaje. A možeš mu halali, brate moj, jer uvjeri se da kažeš samo halal ti bilo, neću te više spominjati. Pa famir, napadni na familiju. Aj napadni na familiju. Ti imaš dvije čeće, napad na familiju. Ma nemoj se ti sekirat za mene, šta ja imam. Za sebe se ti sekiraj. Može burazeru, brate, evo šta ovo vrijeme. Čeka džamonja. Razumiješ ovdje, provaljuješ se samo po ovim društvenim mrežama. Ja da sam tebi rekao da ću te tražit, ja bi ti ne... Rekao sam ti od 1 do 10, 8. Ja bi tebe tražit, ja bi tebe našao vrlo rado, ne skiraj se. Šta je problem? Onda su mi pogrešno prenijeli. Rekao su mi ja pretoki bombe na vrata. Samo će tebi nešto Mirza reći. Šta vam? Nikola. I stres mi je u čitavoj familiji sad. E, jer sam morao svakog dažem da zvučim, da znam odakle ćete napast. Evo vidi ovo, ti, brate moj, Nikola, klanjaš. Ja znam koliki Kliman. Ja sam vidio koliki s tim. Neki dan si bio kod mene u radnji, pa su te dušmani i sa mnom zavadli. Ja ti, brate moj, pare nisam banovu. Ništa ti nisam uradio, što ti kažem što nisam. A ko je Mirza mogao? Samo si mogao, to ti je bomba, brate, jedan ja od vas dvojice. A Nikola, ja imam ime, brate, ja imam šta svoje... Šta bomba? Ti sanjaš bombu, majke. Ja ne. Nisam, a nije ni bomba, bombi, brate. Ima, nije, bomba. Neka, neka pusti s bombom, ima. Možete li se samo, Nikola, evo, klanjaš svaki vakat. Ako ti je šta pogriješio, ova jasmića, ti bomba. Kad smo mladi... Na, šta je zezmo, to se šatićem, halal. Halali što i napadnete s leđa, pošaljeti trećeg, pošaljeti te Srbe i to. To neću, džavljena, to zbog. Neću ga napast. Nek se zakonje, to je glavu brata mrtvog. Još samo mene. Misliš da je to ovdje parola? Nisu ovo brata mrtvog. Misliš da je to parola za uspjeh ovdje, jel? Takav hejt, jel? Ja ti brata psovo mrtvog. Malo prije si sa njima psovo tamo ti nešto, ja ti nikad prvi nisam opsovo ovdje. Ti ja, muslima, stran te bilo. Provanjim se tu za palam, čemu se nisam udarat po glavi, tako imaju snimci na YouTube isto. Ti laješ prvi, kontaš. Eto. Ja tebi brata opsovo mrtvog. Ma nemoj se vadi ti na brata nego sve ostalo, meni je sve sveto, znaš. Ti to radiš ovdje. I svađaš te sa svima, nagovarate prvama di balanca, znaš. Evo, i o tebi, i hoćeš da ja i ti nastavimo ovo dalje. Neki dan sam ti ušao. Ti hoćeš da nastavimo dalje, ja i. Jasno ti slušaj, ba. Nećeš dobiti popularnost. Evo, dole svi pišu, Nikola, da si mu s tobom. Isjeraj to, govno, molim. Stani, ne mogu slušat vas sve u glas. Stani, stani. Evo, Boga mi svi ljudi, brate, pričaju. Ovo. Brate moj, ti klanjaš, brate, ti si uvjerja, psuješ. Ja... Ti reći, jedno, bez veze ti ovo što radiš za balans, znači praviš glupe stvari. Kontaš? Baka, balans ja ukinu čovječe, bolan. A neki mala, da, zdravlja, ja stio da izmirim. Ja sam... Pokaži, znači, čao mi ideš baš do smrti. Nisi interesant. A volim da vas je puno, da mi vas je samo na jedno mjesto što više napun. Allah mi, samo da mi dođete. A ja to ne uvažam. Još je razina. Kontaš, ti za mene vlah. Nepsan Srbin, nepsan Srbin, vlah. A ti za mene vlah za druker i pičketina. Ti bio si dole najveći ustaša, šta je sad? Sad si musliman, jel? Moj otac jest najveći ustaša bio, to nije njemu poniženje. On je... Brat ti je bio u HOS. Brat ti je bio u HOS. Brat ti je bio u HOS. Tako je, šta imaš ti s tim? Pa šta su HOS nego ustaše? Jesu se pozdravljali za dom, spremni. Kontaš? Pa pričaš o mom ocu mrtvu. Ne, lažeš. Ti si ga sad spomenuli. Ja kajem da si ti bio ustaša. Nisi normalan, to se vidi. Opuštena je varijanta 120. Nema tu hejta. Provaljuješ se bez veze ovdje, razumiješ?
Radi je glupo. Dobro, a šta ti hoćeš od mene? Jel tebi želja sa mnom da se biješ, da me ubiješ? Jel tebi to želja? U jednom segmentu života, bolan, ti mene ne zanimaš uopšte. Ti laješ i ti tražiš popularnost ovdje preko mene. Neš je dobro. Neš sigurno. Da prijavim da ono, vidi ovo, nema toga, kum, ovaj profil je zaštićen. Nema prijavljivanja profila. Profil to što ste vi meni uradili. Ma nisam ti, jesam to rekao. Znači, ti mene ne interesuješ, razumiješ? Ti za mene duševni bolesnik i to je kraj. Ja nemam šta tebi da kažem. A ti... Ja te spominju ovih dana, nisam. Ti spominješ Kelemendija, spominješ ovog, ti šatro mafijaš. Ma nisi ti mafijaš. Kelemendij me dodoba, nemaš tamo problem sa mnom, Kelemendij. Šta ima on problem sa mnom? Znači, popularnost, neku nešto, to je glup način koji radiš, čovječe. Tražiš zaštitu preko drugih ljudi. Allah, znamo te, pa mi... Ova Atić ne znaju te ljudi, brate, ja te bomba znam, ne možeš sa mnom tako. Sa mnom možeš da nađeš zajednički jezik, da ne padne krv, da se mićemo jedni od drugi. Znači, ja, meni u principu dijete ima. Samo dođi, ja pijem u skveru kafu zadnjih 10 godina, gospodine ba. Kafe, skver, na Dobrinji 2, svako jutro sam ja tu, od 10 pa dalje. Ja sam tu. I šta hoćeš? Nemam ja tebe šta traži, dođeš tu, samo. Da dođi tu, jel. Hoćeš doći ujutru? Evo, ja te javno pitan sad, mafija. Da ja i riješimo problem. Ako ti imaš neki problem, bujrum, dođeš samo ujutru. Dođeš ujutru i riješiš to. Pa problema, rekao sam ti od 1 do 10, 8, ali ako stvarno... Šta ti treba da bude 10, jer ti si bolest? A neki dan sam ti ušao u live normalno, kojim sanu da ti objasnim, da nemam ništa da me ne interesuješ. Šta treba da bude 10, izvini? Hajde, reci odmah sad ovako javno izazov, igramo. Kaž? Evo, kreni pošto na familiju, paš da vidiš kako će krvo proliče. Ajde, kreni na familiju. Brate, ljudi, ovaj momak je... Kreni na familiju, paš da vidiš cirkus Gruzija šta radi. Sedam dana, ono drva, samo što praću, ali s njima ja čutim, pustim, Allah mi. Ganio sam listu prošle sedmice i fala... Što si mi došao protiv Kristijana, halali, sinovo, što nisam, nemoj i ti da zajebavaš, ja nisam, ni znao da imaš meč. Halali. Ja bi došao. Ovo, protiv ovog momka nisam, ušao sam u neki dan u live normalno. Nema Allaha mi nija, ovaj momak je divan, znači, Allaha mi, ovaj Nikola je, ljudi moji, ljudi, ovaj Nikola je momak fin, ali ima nekoga pogrešno savjetu, Allaha mi, evo što si god, a evo, Allaha mi je svjetlo, Nikola, nikad te nisam negativno spomenuo, a ti mene jesi spomenuo, halal ti, brate, bilo, halal ti, evo, Allaha mi te nisam spomenuo. A je li istina da si govorio da me srani i da će čitav zatvor, evo, ko bomba što govori, nek sanio, je lijepo to? Nisam gospodara, mi nikad ništa imao protiv tebe. Možda ti kažem što, zato što mi nikad ništa nisi nažal činio. Samo pokazuješ da hoćeš da nešto budeš bitan, provaljujem. Tedio si Nikola neki dan u mojoj radnji, dočekao sam te, Allah. Bumba, bolan, ti meni prijetiš da ćeš pobiti familiju, da ćeš ubiti mene. Kakav pokusti nas od ljukući nas. Gdje sam ja to izjavio? Ja izjavio da ću ja nekada pobiti. Ljudi mi, dosta komentara, pazi, eto ti ga ide prema kući. A lažu to, Nikola, brate, dušmani, bomba, Allah. Evo, moram da naučiti štašku mediju, znaš kako ti meni bitan ovdje na TikToku. Evo, ovako, vidi. Nikola, lažu ljudi, Allah mi, hejteri. Moram da naučiti prvo šta su mediji, momak. Te komentari, prvo se edukuj malo, dečko. Ti si, brate. Tvoj musliman, klanjaš svaki vakat, ja sam se uvjerio. Jasno, majko mi šta radi, provaljuješ te samo, Boga mi ovdje. Da voliš vjeru, ljubite, brat, ovaj TikTok je mnogo, mnogo opasna stvar. Znaš kako ćemo mi bomba, ajmo ovako, halali Mirza, kako ćemo mi bomba. Neću ništa tako, me Allaha prvi. Ti ako imaš šta, gdje se sretnim, ovo nekad kad se zaboravi, izleti, mi ćemo to riješiti, kako ćemo riješiti. I ti nisi, ti izdejčić, a znam te pitam nešto, jesam ti neki dan ušao normalno u live da popričam s tobom ko s normalnim insanom, znam ti sestru i to. Nisi odmah si mi rekao s kim si ti kaj kafe pio, odmah si mi krenuo napasti, kad si vidio da ne da, nije Nikola Mali više. Nije vlah mali više, vlah nije mali, zna vlah stat za šiju upat, pa nogom guzicu nad. Pa isto koji... Onda si vidio, onda si normalno priječio. Pa šta? I za šiju i za glavu. Jesi mene ikad udario? Jesi mene... Ja tebe ne znam opet. Jesi ikad udario? A što si ti bitan ovdje? Jesi sjedio od Kalda Bešićinom, kad si rekao, kad si doveo pedere iz Zencije da me siluju, kako sam ti otvorio bonitu, kad se trekao izlaz napolje?
Kad si rekao stani malo, jesu to jampi, kad sam rekao jesam, aj izađi napolje. Kad si rekao stani od hala da beži. Ima slike one i bolest. Ti si šizofrenčar, očigledno je to, Boga mi. Isto sad da ja kažem, dobro, primjer, da jesam. Glupe priče pričaš ovdje po TikToku. Imaš loše savjetnike i provaljuješ se tamo. Skontat ćeš vremenom da si ispao glup ovdje samo. Nikola. Moj ti je savjet, nemoj me uzmat. Samo ti, brate, nemoj nadmaš ovaj 10 broj ljubite, brate. Nemoj nadmaš te broj ili nas neće biti više na ovom planetu. Nikola, ja ti samo kažem. A ubiješ li mene, ima osveta, Allah mi. Je neki dan Mirza rekao si, dobro si rekao, samo imaš umu, a ima nas, tako mi Allaha spremni, samo što se ne zna. Zato Allah mi. Samo naprijed, hrabar budi, ako ti je to. Evo, car si ti održao monolog recitaciju, to sve što imaš ti da izjaviš za ovo. Nisam, ba ja tebe, ne podcjenjujem ja tebe, ugura vas, pa ne bi bio budan. Imam prvo, nemoj da psuješ tamo po lajvu, ružno je to, nemoj onda, nemoj vjeru da miješaš. Kako ti je psovo, bolan? Evo ti lično, slušajte, evo. Aj pokaži, pokaži, molim. Aj. Odu samo, polako, saš da čuješ šta ti laješ. Evo, tebi je bitno ovdje da zaradiš preko ovo, niješ preko mene, budi siguran. A glupo, evo. Če, evo da ću te pare, evo da ću to pare na lajvu. Treba ostaviti s tebi da imaš. E, hoće da budeš interesantan, da živući se ljudi, razumiješ? Ti nekome jebem sjeme džamonja, važno, hvala. Nikola, poslije ovi riječi, brate moj, ti komo... I on je meni to opsovo, isto. Važno je što paće Allahom. Koji klanja pet vakata, tko čovjek koji klanja pet vakata, to ne smije, brate, reći. Boga. Evo, čuj. Ti meni da jebeš je mrtvo i živo. Bravo, Bogunja, bravo. Nema veze. Ti je ostalo te na TikTok ono što ti psovu. Ako si zacitao šta u grav, bujru mu radi, kažem ti, nemoj da nas murje, pusti da ovo prođe. Može odmah sutra, sad kad doće. Šta si pričao Arnelu, Kurtaju, Arminu, Čauđe, da smo ti dolazili u pancirima u kuću. Nemam ja šta puno s tobom više pitao, kako ćeš ovako, slušaj. Ispao si ovdje glup. Pa ti razmišljaj sad. Dobro, ti si pametan. Važi. Dobro, jesu pametan, čim se prvo mjesto, svaka čast. Ne možeš dopat ovdje. Ja sam svaki dan u kafe skveru na Dobrinji. Ako tebi nešto nije jasno, pošto si ti bio mali i veliki, srednji, ti za mene budala jedna. Tako te ja doživljam. Ti za mene bezveznjačina jedna. Vidiš kako te gledam da se smijem sad naći tobu. Znači, eto kako te gledam. Da te gledam ozbiljnije, jel? Pošto odmah da se nađemo, eto sad. Hoć odmah ti. Jel ti hoć, hoć. Ako ti hoć, hoć. Hoć odmah. Gdje hoćeš samo reći? Hajde gdje? Gdje tebi? Šta ti, tebi odgovara na Dobrinji, jel? Pa ja sam na Dobrinji uvijek tu. Što da ne? Za tebe sam uvijek spreman ja tu. Daću ti ja i broj posle ovoga. Evo zaprati mi. Možda dođemo ispred zgrade, jel? Možda dođemo ispred zgrade. Hajde bujru. Što da ne? A ti znaš pod kakvim sam ja optužnicama, jel de? Pa onda gledaj svog posla, nemoj da laješ onda ovdje bez razloga meni, znaš, za ove stvari. Bez razloga, Boba, nemoj, imaš jezik. Sada ti drugi, sada treba, a nećeš zaraditi ovdje na TikToku preko mene. Slušaj. Ne, zaradi, bo, nisam ja ti, nisam vol da kurve prodajem, da drogu prodajem, volan ja vas da ne ime. Ti nisam nikad bavio kriminalom, ti si zlatan, dečko, nemoj da je od te počnem pričati šta si ti radio, ne seri, bogat, jaj. Ne glumi šta pričam. Ma nemam ja šta da pričam, nisam ja hala ko ti, ba. Idi tamo družite s Fačom, ali moj ti je savjet. Nemoj, Allah. Fačo je za tebe gospodin. Nemoj mene spominjati u ovoj priči. Kontakt. Moš. Nemoj mene spominjati u ovoj priči. Ti mi ne zanimaš uopšte. Kontaš. Šta nisi? Ti mene ne zanimaš uopšte, rekao. Kontaš. Bolje bi bilo, ali ja ne razumijem tebe. 30 godina ti prckaš, prckaš, prckaš. Pazi, brate, da se to glavu ne odbije. Kontaš. To je tvoj problem, ba. Ebe, se ne valja. Gledao sam im live. Jebao ti sve. Ja, i šta ti? Allaha mi sramota. Allaha mi. I možeš, ako možeš, bar ovdje da budeš kulturan u ovom live-u, ba. Allaha mi, to nehaj što drugi. Ali ti, brate, i ja klanjam 5 vakti, to ne trebamo da radimo. Allaha mi. A treba podržavati ko gudru valja, jel? Ko ima dobro auto, ne treba, jesi ti vidio svojim očima? Jesi ti vidio svojim očima?
Aj ti, brate, gaz, kako se izbaci, izađi iz nje. Kako će nastav priči, kako neće, izađite svak svoje, nek imaj nek pravi. Nije to normalno, što tebi smeta to, jel? Ostavi ono se... Aj, ne smeta, aj možeš to, aj reći šta ima. E, brata, e, Allaha mi, e. Aj, reći, aj, neka, neka, aj, reći, aj, aj. Slušaj, Allaha mi, brate. Aj, daj priče. Slušaj, stane. Au, te, fakat, a ne narodu. Slušaj, brate. Evo, vidi kako ti tvoj brat musliman kaže za brata Jusufa, da sam vlah za njega. E pa vlah mu kaže, tako mi, reći kad me neđe vidiš. Ako je to rekao, vlahu jedan. Za mene je problem tu. Za mene jesu. Pa za mene si ti to kerčna jedna. I pičketina jedna. Ne sad mi jezikom lajanjem ovde. Viš ti, kada ja sam ovde. Isto mu primam. To je problem. Pa, ja što ne ode u Hercegovinu, pa ne reće to, što tamo ne ode, što ne dođe kod mene i Željka Rajića u Split, pa to ne reće. Pa da vidiš mi lišu me izašlo, Jasko, da vidiš kako mi režijemo. Takav si ti specijalac, pa evo dođi ti, ajde. Dođe, šta? Ne, nemojte, dođu, ako kažem ti, prijeđi od 8 do 10, pa ćeš da vidiš. Ja ako te budeš nađen će biti. Sama, znaš, da ne bi ti prešao granicu, pa ću ja tebi doći, razumiješ? Nemoj to, dođi odmah. Nemoj to radma. Nemoj to radma. To nije glas razma. Čavrjane, ti si pitbuller. Izbaci ga, mali. Bomba, riješili smo kako smo riješili u glavi, nek ti bude šta bude. Samo sad niska je to, razumiješ ovdje? To gaza brzo, stiži brzo.